Petre, Petre, opet si nam otkrio nas. Opet si nam pokazao šta je i ko je čovek. Pokazao nam Petar da je za veru potrebna hrabrost. Bili su i drugi apostoli u lađi. Zašto ne izađeše svi po vodi Hristu? No opet taj Petar. Pa mi kažemo, posumnjao je Petar. On je posumnjao, oni drugi nisu ni verovali. Nisu napravili ni taj prvi korak prema Gospodu. On je bar hodio po vodi, ali su ga talasi. Protivni vetar, protivnik Boži, znači Satana. Protivni vetar, dakle, to je onaj koji nam se protivi spasenju, koji nam se protivi da dođemo u večnu luku, koji gleda na nas potopi, da nas udavi. I taj vetar duvaše, ali on posumnja u trenutku kad vide, uplaši se od naleta života. A Gospod pruži ruku, neće dozvoliti da se ni jedan od nas udavi. Kako ćemo mi, braći i sestre, da hodamo po vodi, kad ni po zemlji ne možemo da hodamo? I zemlja nam je teška. I muči nas zemlja po kojoj hodimo. I sami smo tebi teški. Ne možemo da nađemo smisao, no zemlja gospodari nama, jok mi njome. A gledamo, i možemo samo da gledamo i da čitamo, kako je nekada bio čovjek koji je hodao po vodi. Da bi mogao čovjek da hodi po zemlji, potrebno je da korača, ali ne da se vrti u krug oko samoga sebe i da korača u zemlju, nego po zemlji zarad večnosti. Kada čovjek zna smisao svoj u životu, onda mu neće biti teško šta god da naiđe na njegov put. Jer naš put nije put za sticanje ovoga blaga i ovoga sveta. Neka sve propadne. A propašće. Onoga dana kada umrem, propašće sve što postoji i za šta ja znam. Uključujući i moju porodicu, i moje bližnje, i moje znanje, i mudrost, i glupost, i sve. I grešnost, i sve će propasti. A onda će doći večnost. A ako nisam živio za večnost, onda će za mene nastupiti večna smrt. Kaže naš patrijar Pavle da brod ne tone zbog vode koja ga okružuje, nego one vode koja uđe u njega. Tako i mi u kakvom god svetu da se nalazimo i koliko god da je svet zao i koja god da su vremena, poslednja, predposlednja, umrećemo i potonućemo onoga dana kada posumnjamo. To nam je Petar otkrio sad. Potonućemo onoga dana kada to zlo primimo u sebe. Kada se ti protivni vetrovi, ti talasi nemira usele dušu našu, jer ne može nemir i mir da vladaju u jednome čoveku. Ili je nemir, ili je mir. Ako imamo mir Boži, onda nemir nije u nama. A kako da imamo mir Boži? Kada imamo prohtev, imamo želje, imamo snove, sve mi hoćemo. A šta hoćemo? Kada bi Gospod došao i pitao, šta hoćeš, šta želiš, reci mi, daću ti, evo sad reci mi. 99% ove planete želeo bi zemlju. Kad kažem zemlju, to je sve ono što iz nje izlazi, a izlazi i gvožđe, i magnezijum, i zlato, i drago kamenje. Jer čovjek kad ima to, ima moć, ima sve. To je samo laž.
Kao dete sećam se kad su moji roditelji odlazili negde i ja sam ih pitao da li će nešto da mi kupe, oni su rekli kupit ćemo ti šarenu lažu. I ceo život sam čekao da vidim kako ta šarena laža izgleda. Nisu mi pokazali, ali sam video ovaj svet koji mi govori šta je šarena laža, a to je zapravo to. Ono što te laže i što sakriva istinu. Čovek u jednom trenutku u svom životu dođe do te zrelosti da spozna šta je laža, šta je istina. E, i onda pred njim stoji izbor. Da izabere da li će uzeti jedno ili drugo. E, to se zove kada čovek odraste, pa se zove zrelost. I onda ćemo za tu odluku svoju da snosimo posledice. Mnogo ljudi, da ne kažem, svi znaju šta je dobro, a šta nije dobro. Samo su izabrali da im je bitnije ovo prvo, ovo drugo. Ko će da živi za neko carstvo obećano, za nekog Boga koga nikad nismo videli, od toliko religije, od toliko svega, baš je i naša prava, baš je naš Bog prav, i to svi veruju neki raj i nešto, sa smrću se susrećemo svaki dan, more da ja uzmem ovo što se meni daje sada, jer kažu bolje ovaj vrabac u ruci nego golub na grani, pusti ti to. I tako se vežemo za zemlju i dođe dan da zemlja svoje uzme. I onda imate ljude koji ne mogu da hode ni po zemlji jer ih je zemlja zarobila. Oni su već, samo im glava viri iz zemlje. A oni, takvi šuplji nikakvi, maštaju, pričaju da idu po vodi. Ej čoveče, hajde za početak, korakni. Kako Petar hrabro krenuo. Ljudi se boje da se upuste u post, u molitvu, u liturgiju, a pričamo o Bogu. Da mi, braći i sestre, krenemo i napravimo taj hrabri korak, Petrov, prema Gospodu. A kad posumnjamo i kad počnemo da tonemo i kad valovi krenu da nas lome, ne brinite se, Bog će pružiti svoju ruku, pa će nas iščupati iz tog omora. Hristos vaskrse.